Gde ste ljudi, ostavite like i subscribe. Stigla je nova Forza sezona, da vidimo trailer. Pukotine, vidi ovo, jao, sve propade. Ode mapa, ode sve, vidi ovo. Džungla, otkud džungla ispod, otkud. Šta mi pokazuje, šta ne kulturno? Šta pokazuje, jao. Ne bacaj se umreć, ode fištik u blato, jao, vidi ga. Skršio se. Živ? Živ je. Raptori se vratili, jao, to majstore. Vidi ih, sad šareni. Sve, šta bi se sve? Jao, jahački, jao, vidi ga. Beži bre. Wow. What the fuck? Ja sam bez reči. Život je. Nemoj psovati. Kaži Kosti da prestane da speva. Piše mi, šta je ovo? Transformers, diraj to, puknuće cijela mapa. Ode cijela mapa, vidi. Vidi ovo. Bebac Transformers. Ovo pravimo u Minecraftu sigurno. Sad će pukne cijela mapa. Sklanjaj se ispod stola. Ode u 3 lepe. Gde ćeš sad? Brzo. Po snajperom. Slone! Jo se vratio. Pa da. Da ima trailer, ljudi. Šta? Jesmo, čuli smo. Šta je ovo? Mjasas. Novi gameplay. Nove puške vatikanske. Vidi ovo, vatikanske puške. Raptori jahački. Konji raptorski. Evo ga Foundation. Vidi ga puca snajper. Slone. Evo ga slone. Foundation. Srnac neki. Aha. Mjaus. A dobro, stara žena, ne znam. Da li svi pandaš? Slona glupa, slone me ubila. Ja nju ne mogu da ubijem, znaš? Opa, blago. Opa, lik. Dala mi granat, vidi ovo. Slona je glupa. Mama. Šta je ovo? Došao Darth Vader i dovršio me skroz. To nisam koristio. Spađi mi se rang. Bežam, bega. Znaš slon? Čekaj da vidim. Ja gledam live. Gdje je slon? Tu je slon, pazi, ima tank. Robot ili igrač? Robot. Ali pazi, tu ti je tank. Pa shame. Pazi. Uđi unutra. A ti si tu. Ja. Pazi, ima tank. A kako ona je umrla, kako živa? Respawnala se posle godinu dana. Tako. Ajmo. Ubila me sa tankom, a onda došao Darth Vader do krajčio me. To je Fortnite. Ima odmah tu na zvezdicu. Mislim što se tiče mene. Mene sad je tebi zvezdica. Mi ne uduvećam. Lik. Tu je meni zvezdica. To je lik.
Piš. Vidi ovo. Ja, biljka me otrovala. Što ti nudi? Pa nova sezona, ne znam. Nova sezona. Što prati taktikal? Gdje je ovo, šta je ovo? Nešto help. Help. Čekaj, ja skodam gdje mi zvezdica ovo. Pa help! Sad ću ja sad da nađem. Nek ti igram onda, ja što sam radim? Gdje je? Nema veze. Evo ovo što mi Slone dala. Sad ti trebaš mene da dođe spasi, neći fair. Važi. Imam ja protivnički plan. Nemoj! Pitaću te, nemoj. Neće, znam ja. Gledaj, samo mi uzmi karticu i revive ako možeš. Samo uzmi karticu i beži. Nemoj ovdje. A gdje je sad to? Je... Ništa. Seckavi. Ja, crashovalo mi. Ne može početi crashom. Tim Wi-Fi-a. Livaj, ajde. Ne može kad bi crashovalo. Ne može početi crashom. Kako meni misliš? Ja, šta je ovo crno? I ljudi, to je to što live, ostavite like i subscribe. Pustite na travu! Ćao.